Od večera su u 20 časova, odnosno 21, bit će zatvoreni svi ugostiteljski objekti. Kafići, restorani, barovi, tržni centri, sve prodavnice osim prodavnica prehrambene delatnosti, bioskopi, muzeji, galerije, kozmetički frizerski saloni, saloni lepote, kladionice, kockarnice, dečje i teretane, vežbaonice, fitness centri, bazeni, rekla je nakon sednice kriznog štaba, premijerka Srbijana Brnabić i dodala. Dakle, nećemo uvoditi policijski čas, neće biti zabrane kretanja, radiće prehrambene prodavnice, radiće apoteke, benzinske pumpe, sve dakle ono što je neophodno za koliko toliko normalan život, potrebno je da dodatno usporimo život u Republici Srbiji kako bi videli da brojevi novozaraženih stagniraju i ovo je pre svega kao podrška našim zdravstvenim radnicima i našem zdravstvenom sektoru. Tokom narednih dana na snazi će biti epidemijske mere kao i prethodnog vikenda. Bitno je naglasiti da se mere zatvaranja ne odnose na preduzeće fabrike i njihove interne organizacije rada i poslovne aktivnosti. Takođe, u uobičajenom radnom vremenu bit će otvoreni svi šalteri državne uprave, pošte, banke, osiguravajućih društava i menjačnice. Objekti na koje se ovo ograničenje rada u narednim danima ne odnosi i kojima je dozvoljeno da rade i tokom vikenda su apoteke, ordinacije, laboratorije, stomatološke i veterinarske ordinacije, veterinarske apoteke trgovinski objekti u kojima se prodaju prehrambeni proizvodi, pijace, zelene pijace, prodavnice stočne hrane, pet šopovi. Samostalni maloprodajni objekti u kojima se kupovina obavlja bez ulaska u objekat, odnosno kiosci i trafike. Objekti i radnje u kojima se pružaju usluge koje ne zahtevaju dugotrajno prisustvo korisnika i u kojima je kontakt ograničenog trajanja poput obućara, staklorezaca, krojačkih radnji, stolarskih radnji, vulkanizera, tehničkog pregleda, autoperionica, hemijskog čišćenja. Benzinske pumpe u obavljanju delatnosti i prodaje goriva. Restorani i barovi u okviru hotelskih i drugih kategorizovanih smeštaja isključivo za goste koji imaju prijavljen boravak u tom hotelu. Sportski objekti za pripremu i održavanje registrovanih takmičenja u okviru nadležnih nacionalnih sportskih saveza. Bitne napomene su da šalter prodaje hrane u restoranima, kao on i šalter prodaja kafe i pića u lokalima na šetalištima nije dozvoljena. Obraćajući se nakon sednice kriznog štaba, premijerka je istakla. Ovo je zaista u pravom smislu te reči kompromisno rešenje kompromisno rešenje zato što su oštre mere, ali su u ovom trenutku na snazi pet dana, iako je medicinski deo kriznog štaba tražio da one budu najmanje 14 dana. Nadležni organi, inspekcijske službe i komunalna milicija strogo će kontrolisati poštovanje epidemijskih mera u narednim danima. Vakcinacija će se odvijati bez prekida po unapred utvrđenom planu i u narednim danima, tako da nove mere ni na koji način ne ugrožavaju proces imunizacije stanovništva.